Došla meni ova komšinica draga i pita me, kaže, seko, sestro, slatka, kaže, da li imaš ti navigaciju u kolima? Reko, imam, reko, odlična stvarčica, sve mi pomaže, govori mi gde mogu da idem, gde treba da idem i tako dalje. A ona sada nastavlja i kaže, a da li ima negde da se kupi navigacija sa muškim glasom? Pazi sa muškim glasom. Preko, šta će ti navigacija sa muškim glasom? Kaže, hoću da poklonim mužu za rođendan. Preko, kak ima vezu da li je navigacija sa muškim ili sa ženskim glasom? Pa kaže, zato što ne znaš, seko, imam problema, kritično je. Kaže, moj muž, kaže, iz nekih razloga se opire navigacije, sve suprotno radi, neće da je sluša. Razume, ako navigacija kaže, da ide 100 metara levo, on ide 100 metara desno. Ako kaže da ide 500 metara pravo, on ide 500 metara u rikverš, zamisli. Kaže, cego, i tako se motamo satima i satima, ne možemo nigde da stignemo. Ja stvarno ostala onako bez daha, slušam je. Kaže, i ne samo to, nego psuje navigaciju, raspravlja se s njom, viče na nju, urla u kolima, kaže, gluperdo jedna, glupa, glupačo, šta ti znaš? Kaže, ti kao uvijek sve znaš, kravetino jedna, samo budala može tebi da poveruje. Budala, šta ti znaš o životu, pojma nemaš. I sve ovako. Ja kažem, stani. Rekao, polako, pojma nisam imala tvoj muž. Pa on je prosto agresivan, strašno je agresivan, ne izgleda tako. Ma nije agresivan, veruj mi, seko. Ovako na meni kaže, dobar je ko hleb, ko hleb je dobar. On je miran, ma ne bi mrava zgazio, povučen. On, ma nikada nije opsovao u kući, nikada nije podigao glas. I on je poslušan, pa sad je ovo najvažnije, što ovo kaže. On je poslušan! Poslušan je i ovako kaže i sve klima glavom. Kad ja nešto kažem, on klima glavom, poslušan je. Pa viče koliko on posluša. Znaš, i kaže, ako nešto treba se odlučiti, sve ja odlučujem, samo ja odlučujem u toj kući. Kaže, i neću da dozvolim, zato hoću da kupim tu spravu, razumeš, i ne pitam šta košta. Ja kažem, stani, čekaj polako. Eko, uopšte ne shvatam šta će to da ti pomogne da kupiš taj navigator sa muškim glasom. Kaže, kako ne shvaćaš, nervira ga ženski glas. Ne voli ženski glas, je tu mrzdu će da prenese na sve ženske glasove. Zamrznu će i moj ženski glas i ne dam brak. Moj, kaže, je brak idealan, skladan, fantastičan i ne dam. Reko, stani da ti kažem sad nešto. Sve sam razumela. Pazi da ti kažem. Navigaciju sa muškim glasom nećeš naći, ali budi zadovoljna. Vidiš da se breca na taj ženski glas iz navigacije, ne na tebe. O, tamo dođe, iz navigacije mu dođe ko neka dublerka ili ko kaskader. Znaš što je kaskader? Kaskader ti je onaj koji menja glumce kad treba se uraditi neke opasne stvari. Razumeš, opasne po život stvari. Taj ženski glas iz navigacije je tvoj kaskader i tvoja dublerka. Jel okej sad? Ona bleje ovako, valjda se malo smirila. Mislim da će biti u redu. Ludila potpuno. Potpuno blesavo. Digni ruke. Rade, čoveče.
daj jednu kafu. Je li ti imaš navigaciju u kolima? Kako misliš navigaciju? Jao, kako misli, zna se šta je navigacija, onaj instrument što ti govori idi levo, idi desno, idi pravo, idi u rikvers i tako slično, ili Dobro, imaš? Seko, znam šta je navigacija, nego samo da se dobro razumemo. Da. Imam, ali nije deo standardne opreme, nije uvek u mo... mislim, nije mi uvek u kolima. Aha, nosiš je kući da je ne ukradu, ja? Ne. Nego? Nego moja navigacija ponekad ne ide sa mnom. Kako ne ide? Seko. Ne, kaži mi kako ne ide s tobom. A Aj, stvar je, nije mi jasno ni šta je to. vrlo je jednostavno. Aha. Kad je moja supruga sa mnom u kolima, onda imam navigaciju. A kada nije sa mnom u kolima, onda nemam navigaciju. Ali zato kada je prisutna u kolima, ona mi apsolutno, stalno i neprekidno govori kuda da idem, gde da skrenem, šta da radim. Ona čak i psuje ove druge vozače u moje ime. Da. Čak mi kaže ide da parkiram, ide da stanem. Ma Sve. nemoj da Sve. mi kaže, znači tvoja supruga Sve. je tvoja navigacija. Moja supruga je seko, moja navigacija. Napredan model. Ne gasi se. Ni kad izađe iz kola, ni kod kuće. Ima bežično napajanje. Jeste, što se ti kaže, možeš se sekiraš. Jer vidiš da imaš dva u jedan. Ona ti je i supruga i Ima, navigacija. dva u jedan ima. Da. Ajde, rade, moji dragi, moji mili. Ajde iz tvoje Google glave, iz tog Googla da mi kažeš nešto zanimljivo za mog kolegu divnog Milana Pajića koji će mi sad doći u goste. Milan Pajić je Aha. filmski, pozorišni i TV glumac i Aha. glasovni glumac. On Da. pozajmljuje glas, radi sinhronizaciju filmova. Da. A napravio je trupu, ovo će ti se dopasti, koja se zove Teatar pod stečajem. Ja. Dobro Da, je dobro, rekao. pa ja ti kažem. A igrao je razne neke predstave. Ja, ludilo. Alisa u zemlji čuda, Da. Zemlja Dembelija, Krcko Orašić, Čekajući ministra. Toliko si dosadan. Imaš nešto zanimljivo da kažeš? A izvuci iz te glavurde nešto zanimljivo, jel imaš? Nekakvih priča po gradu i to, nego jedino je to što ga zovu Jelen. To mu je nadimak, Jelen. Jelen. Zovu ga Jelen. U nekomu nabio rogove ili šta? Šalim se, ništa to nije zanimljivo. Tebi da kažem, tebe zovu Fijuk, pa šta je to zanimljivo? Ništa. Dosadno si, ajde. I samo mogu da ti kažem, ovako kada mislim danas i tako se osjećam, ništa nije ko što je nekad bilo, ništa. Ni ti rade, šta radiš to? Nisi ko što si nekad bio. Samo si ostao fijuk. Mnogo sam ti kratko napravio. Nosi to. Da ti produžimo. Tutanje. Milane, dragi, ja uopšte nisam znala da si ti apsolvirao na pravnom fakultetu. Šta ti bi da ideš na glumu? Mogu si da budeš sudija, mogu si da budeš advokat. Pa da, puno smo snimali ti ja, pa nisam stigao da ti ispričam i to za tu, Da? to je moj izlet u pametno, u advokaturu. Upisao sam zato što sam hteo da vežbam za što više teksta, da mogu da naučim, da zadržim. I ja sam bukvalno prava posmatrao kao vežbu za učenje teksta. A mnogo interesantno svemu tome je što ja na akademiji sam pao dva kolokvijuma, a na pravima nisam pao nikad ispit. Kad god sam izašao, ja sam položio. Zašto sam ja to smatrao kao ja, ajde da vidim koliko teksta mogu da držim u glavi, a i da učinim roditeljima. Pošto su moji roditelji strašno navijali da ja budem advokat, sudija, pravnik, nikako nisu hteli da budem glumac, ali nije im se ispunila želja. Fenomenalno. Tako da. Fenomenalno da si ti to kao vežbu za glumu i što Da. napravi to prvi put Pa da, ja sam čuje. to i rekao, sad neko će se možda naljutiti zbog toga, ali ja sam stvarno to posmatrao kao, a vidi ovo ustavno pravo, građansko pravo, rimsko pravo, porodično pravo, nasledno pravo, pravo, vežba i vežba i vežba i vežba. Ludilo. Tako da je to stvarno ono, ludilo. Zato sad valjda nemam problem sa tekstom kad učim u Da, ovoj da. hiperprodukciji snimanja, ja brzo Da. zapamtim Tako tekst. je.
za razliku od mene. Nemoj da priču. Ne. Ja moram sad ovo da kažem kako je bilo. Kad smo ti i ja, ti meni kažeš, kako ti uvek znaš teksta, ja ništa ne znam. Kad se ja krenemo da snimamo, Seka bolje zna tekst od mene. Tako dobro. I kako ono je, ti te meni Vojvodu, ja tebi Serdare. Šta? Yes. Bio si radio voditelj, je li tako? I kako ti se sviđao taj posao da budeš mali čovek iz aparata? I koje si emisije vodio? Pa, znaš kako, vodio sam to jutarnji program. Aha. Budio sam celu Srbiju, tako da to je bilo najbolje jutro za celu Srbiju. A to kako sam se osjećao kao mali, pošto sam ja od uvek bio najniži i najmanji čovek, to i nije neka velika razlika. I ja isto. I ti, ali dobro, ali ti si, kako da kažem, ti si dama, ti si žensko, ti možeš da budeš. A ja kao muško dođem, poslednji u vrsti na fizičkom osnovna škola. Poslednji na vrsti u fizičkom srednja škola. Uvek poslednji u vrsti. Na akademiji poslednji u vrsti. Tako da ja sam taj kompleks malog čoveka davno prevazišao. Tako da lepo mi je zato što ti dođeš na radio ujutru, umiješ se samo, opereš zube, baš te briga, sedneš za mikrofon, nema sređivanja, možeš u trenerci, možeš onako čupav, doduše ja sam ćelav čovek. Dobro, lepo ti stoji. Pa ne mogu da budem čupav. Meni si lep, stvarno. No, hvala ti, rekla si mi to baš više puta. Hvala ti, hvala ti. E sad, za razliku, ti si kasnije bio TV voditelj i radio voditelj. Šta je bolje? Malo si već i odgovorio, ali ajde, kaži šta ti se više sviđa, šta je teže i to. Pa znaš kako, teže je biti televizijski voditelj zato što moraš da razmišljaš koliko si se ugojio, koliko kila imaš, da li ti se vidi stomak, jesi uvuko stomak, meni se dijafragma non stop dignuta ovde, posle ne mogu da spustim dijafragmu ono, pola dana, razumeš. Ovo na radiju nemaš, baš te briga, imao 10 kila više, 10 kila manje, bitno je kako zvučeš. A ovde je bitno da li ti se sija ćela, da li ti se ne sija ćela, mislim, imaš tu gomilu stvari. Dobro, mada nema pravila, imaš savršenih tih voditelja koji su i mršavi, debeli, ovakvi, ovakvi. Stvarno je tu nešto drugo važno, ali ok. Nisi me gledala kao televizijskog voditelja, ali misliš da imam ovako kao šarma i to za tim? Kako da ne? Dobro. Ma možeš da, ono, stvarno da zabavljaš, da voziš 3 dana i misli da ne zatvaraš usta. Bez... Dobro, upravo si, evo sad ću malo da ćutim, dobro. Da, sad ću da te pitam, što mi se jako sviđa, ti posebno voliš dečije predstave. I sad mi reci, ja isto, ja sam radila za decu, bio sam u Boško Buha i tako dalje. Šta vidiš, šta je to posebno u tim dečijim predstavama, da ih izuzetno voliš, igrati uopšte za decu? Pa posebno je to što tu možeš da daš ono sebi oduška koliko ti je volja. I ne može niko ti kaže, pretero si. Znači, nisi pretero. Znači, možeš da mu ga daš i da ono... Pa znaš, ono, upališ, kreneš i vozi Miško, tako da... I super je što možda si igraš, znaš, ono, nekako uđeš u tu energiju tih klinaca i nekako igraš. I za mene u dečijoj predstavi zaista je najlepše to, ta igra, koju niko ti neće doći reći, ja, ajde, molim te, gde smo to vidjeli, ajde, spusti, aj ne preteruj, aj nemoj ovo, aj nemoj šta, ajde šta. Znaš, nekako ti daje veću slobodu nego teatar za odrasle ili taj dramski teatar ili kako god da ga zovemo sad. Ali mogu sad ti kažem kao voditelj, pošto sam ja igrala za decu dugo, ja sam najviše volela kod dece to osjećanje za pravdu. Yes. Ja sam često igrala negativne likove i to sam prisustvovala kad dete dođe do scene i kaže, ja ću tebe da ubijem. Daš, pošto se bori za ove pozitivne likove. Ali moram nešto ti kažem, ja mislim da ti ubaciš taj tvoj šarm glumački koji je toliki koliki je, ogroman je. I nekako ti negativci koje ti igraš uvek imaju tu neku crtu da negde na posledku ti ipak zavoliš i tog negativca zato što jednostavno ti kao glumica ga obojiš tako. Ali znaš šta, ja sam namerno to radila kao što je živo.
život. Da obojim da šarmom i da me deca zavole. Aha. Sve, pa kada onda okrenem kontru, deca su zaprepaštena, moraju da se navikavaju na istine. A mogu da ti kažem nešto? Kažem. To ti nikad nisam rekao, a znamo se toliko dugo. Gledao sam te u predstavi Dr. Schuster u Zvezdara teatru. Ima jedan pre 100 godina. Dobro, pre to govori i o mojim... Kad si bio mali. Bio sam na akademiji i sećam se, ti krećeš iz ofa, jel, da ulaziš. Jeste. I dobiješ aplauz od publike, nisi još izašla na scenu. Znači, ti si tim svojim govornim radnjama, tog glumom koja je u ofu, već uzbudila publiku i već na ta... I to je zapravo ta majstorija koja glumca razlikuje, koja glumca boji, koja glumca negde... Dobro, dosta o meni. Dobro, izvini, daj, zaboravim sam, ovo je tvoja emisija. Sad, sad mi reci, nastavljamo o deci. Dobro. I pozemljivo si glas o mnogim likovima iz crtanih filmova. Ajde sad, ako može da se setiš nekih junaka koji mi se dao glas, ajde nas podsjeti da... Pa, možda moj omiljen je Zotropolis, taj Munja Lenjevac, zato što je možda jedan od najkomičnijih uloga i dan danas mi je možda to i najdraža. Pa ima tu Kralj lavova, ima tu Pocahontas, razni... A znaš, znaš ti da sam ja dobio Oscara? Ne. Pa sediš s Oskarom. Nemoj mi se, sekiš me. Ne, sad sam te ozbiljno. Kakvog Oskara? Pa, Oskara ovog Američkog. Ne, u Leskovcu. To onog od plastike. Da, to plazimo. Sam jednom putovala 250 km, kaže, dobili ste nagradu i dali mi onu plastiku ovako. Ajde dalje, idemo. Dobro, neću da se mešam. Čekaj samo da ti kažemo. Oskar koji sam ja dobio, mislim, koji smo mi dobili sa tim crtanim filmom Ferdinand, da? To je zaista dobio na američkoj dodeli nagrada. Jeste, on je dobio za američku sinhronizaciju, ali pošto je on dobio, a mi smo ovde radili srpsku sinhronizaciju, mi smo se glumci poistovetili da smo i mi dobili Oskara i da smo učestvovali u oskarovskom filmu. Tako da ja često volim da kažem da nemam Sterinu nagradu, ali imam Oskara. Odakle ti nadimak je Jelen? Nemaš ni rogove, nemaš ništa. Nemaš rogove? Ocekli smo rogove. Ne, Jelen je, znaš šta, zvali su me Lane. Ja, Lane, Milan, Lane. I meni to nekako u mojoj glavi postoji jedan Lane. I u našoj snafu i profesiji. I meni to mali Lane, kad čujem, nešto zvučalo tako. Ja kažem, ljudi, napunio sam 3 banke u tom trenutku, imam 31 godinu. U tom trenutku kažem, nije više Lane omatorilo, kako Lane, sad je Jelen porasto, vidi koliki rogovi. Sam si sebi dao. Sam sebi dam. I još sam mislio će se ogrebamo neku reklamu, međutim, nikad se nije desilo. Zvati, čudi. Pa, posle ove tvoje emisije, ako me ne pozovu, javit ću ti ako me pozovu posle ove emisije, ali i tako ostane to Jelen, simpatično je. A čekaj, znate ti, da li je moguće da si ti osnovao pozorište i odmah mu dao ime pozorište po stečaje? Tako je. Pa kako si mogao da mu da... Je li opstalo to pozorište ili je otišao u stečaj? Pa naravno da je otišao u stečaj. Pa što si mu dao, viš kad si ga izbacio? Pa nisam čak smeo, kad smo ga registrovali u APR-u, ja nisam ni smeo da dam pun naziv teatar po stečajem, nego sam morao da kažem TPS. Zato što nije smela da se pominje taj stečaj kao uopšte da ne bi dovodilo u zabunu ljude tamo, u nekoj birokratiji, bla, bla. A u svakom slučaju, teo sam da kažem u tom trenutku ka čemu ide naš teatar. Ako nastavimo da ga ne negujemo, ako nastavimo da se prema njemu ophodimo tako kako se ophodimo i tako dalje, da će otići pod stečaj. I ta i predstava jeste govorila zapravo, prva predstava Leben Games je govorila zapravo o teatru koji odlazi pod stečaj. I vrlo brzo i moj teatar otišao pod stečaj, ali jer se grupa raspala, rasformirala kolege, otišli smo na različite strane, ali ne znači, još sam zaveden u APR-u, tako da možda ga odmrznem i nastavim. Kad bi ja sada odmrzo taj teatar, ja bi došla da igraš? Ja, u ovim godinama, ajde. Molim. Što da ne, la la la. Neki musical. Važi, čekaj. E, sad, da, spremila sam ovo da ti pročitam, pošto si ti ovo rekao ovako. Aha. Nekom prilikom si rekao da je poenta glume u stvari moć transformacije i mogućnost da što više pobegneš od sebe.
Što da bežiš od sebe? Šalim se, naravno, svi hoćemo bežimo od sebe. Koliko ti uspevaš da pobegneš od sebe glumeći i koliko si sposoban za svaku glumačku transformaciju? Da, to si... E, mogu nešto da ti kažem u stvari? Da, moje malo zapažanje. Vidim da si pročitala pitanje bez naočara, a vidio sam i font kolicnije ovoliki, tako da ako mi još jednom nešto kažeš za svoje godine, samo ću da se pozovem na to što si sad uradila, pošto ja ovako čitam da bi video sa svojih 37-8 godina. Razumeš? Pa to su neke tajne starosti, možeš da vidiš odavde, ne možeš da vidiš odavde ili odavde. Šalim se, ajde, hvala ti, idemo dalje. Teo sam da ti kažem, jeste, ja mislim da je poenta glume zapravo transformacija. Sad, ljudi kad smatraju, kad im kaže transformacija, ne mislim na puku fizičku, nego na psihološkog realizma, da. Način na razmišljanje i tako dalje, tako dalje. I mislim da ako stalno budeš u nekoj zoni komfora, da se izgubi ta radost igre, stvaranja, čačkanja, pronalaženja nekih stvari koje su nama ili nisu nama. Tako lepota je da saznaš i da nešto nemaš. Kako da kažem, ti to je potpuno u redu. Ne možeš sve da imaš, jel? Tako da, ja zaista zastupam tu teoriju. Transformacija, transformacija, transformacija. Apsolutno se slažem, jer tako se i postaje glumac. Sve ono što si uspeo i probao ostavlja iza sebe i traži dalje, makar puko, makar to bilo loše. Tako je, makar sapleo, padneš, ustaneš, očistiš, idemo dalje. Ovim sam stvarno impresionirana. Pazi, videla sam da si ti profesor pokreta u školi za musical. Da li je to moguće? Gde si se edukovao za to? I uopšte mi reci koliko smatraš da je važan scenski pokret za glumca? Ali posebno me fascinira za musical. Pa, znaš kako, jesam profesor sam, takođe sam i gostujući profesor u Beču na jednoj školi isto. Pa, ja sam bio plesač, nisam ti to nikad pričao. Ja sam pre glume, pre bio plesač i to visoko nagrađivan plesač. Imam razne neke medalje, pehare, tako dalje, tako dalje. A meni je uvek nešto nedostajalo u tom plesu. Dok sam ja shvatio da je to reč, da bi ja progovorio na lakat, jer ja ne mogu da ćutim. Ja moram da igram ča-ča-ča, rumba-samba i da ćutim sve vreme. Kako ne razumem to? Čekaj, se sećaš da smo ti i ja u jednoj seriji koja se zvala Sinđelići, aha, igrali tango. E se sećaš? Sećaš kad se režija nas vraćala 7 puta tu scenu i ti govori, šta nas vraćate 7 puta? Oni umiru od smeha. E se sećaš kad smo ti... kako da ne. Napravili smo baš onu tačku. Tačku, ti nešto govoriš, ča, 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 ja igram. Baš je bio show program. Bili smo odličan par. Jeste, to je lepa serija. Mnogo se hvalimo. Pa nekad, da ti kažem. Dobro, ja ću da kažem i kad nešto nije dobro, ali to je stvarno bilo dobro. Tako da, mislim da je glumac mora da zna da bude svestan svog tela, da bude svestan svog pokreta, zna šta je levo, šta je desno, gde mu ruka, gde mu noga, gde mu glava. Ne znam, mislim da je važno da glumac bude svestan svega. Sad ću još da te pitam, nešto si, kod nešto malo glupo. A ne, nešto, kako si mislim da uplašao? Mora da mi je rade ovaj moj konobar to napisao. I rekao, pitaj to, pitaj to. Ne moraš da odgovoriš, uopšte nije ništa, nije neko neprijatno pitanje. Ali mislim da je, da li bi mogao da kažeš ko je za tebe najbolji glumac ili glumica? Ili opisno, ili kako god hoćeš, ali nije važno, ne moraš da kažeš. Ja ne bi nikad odgovorila na to. I ja znam koju glumicu najbolje imitiram i to mi stalno traže. Tu glumicu da imitiram i to su mi svuda tražili, to je beskreno zabavno. Tebi neću da imitiram zato što poznaješ tu glumicu i to je vrlo dobro poznaješ. Da. Mislim, možda je ti najbolje poznaješ od svih glumica. Da, mislim da je niko bolje ne poznaje od tebe. Ne mislim, nego sam siguran da je niko bolje ne poznaje od tebe. Jedna vrhunska glumica, onako stara garda naša. Bezobrazan si. Sve te čita, znaš šta ćeš da kažeš? Živkica Perić. Pa to kaži, Živkica Perić. To mi je omiljena glumica. To mi je omiljena. Slažem se, ona je najbolja glumica. Najbolje. Hvala ti na ovome. Hvala tebi. A što se smeješ tako, ko ludna brašna? Što je smešno? Kaži da se smejem ja. Kaži. Izvini, kako pomislim da se smejem ko ludna.
Pa, bili smo jučer na nekoj svadbi, moj prijatelj Rale i ja. Da. I sad on je krenuo od ranog jutra i uveče bio kao majka. Dobro, svadba, svi su pijeni kao majka. Kao majka. A šta si ti bio trezan ko biljka? Ne, nisam. Nego? Nisam ni ja bio loš. Ali smo imali dogovor, ako pijemo, ne vozimo. I mi sednemo u autobus. Da. I on kaže, moramo, kupimo karte. Nema švercovanja. Kažem, u redu, pravilno. I on vidi nekog klinca u nekoj uniformi. Da. I onda mi ga pita i kaže mu, ja čujem da, da kaže, milion vas dve karte. Kako kaže? Milion vas dve karte. A sam ne kaže dokle. Dobro, vidiš, neko, si bio toliko milion, pijan. Nije. Lepo, znate se, u autobusu ne kupuju karte, ne, se kupuju. Sad kupuju, otkud mi znamo kad smo se vozili u autobus. Nema veze, ali nije to smešno, razumiješ, smešno što mu klinac kaže, gospodine, ja nisam kondukter, ja sam mornar. Jao, nije kraj, Srko, nije kraj, čekaj, nije kraj. Ja vidim, ovi se izbezumio, gleda ovako, krenulo se, traži me, ne zna da me ostavio, razumiješ, kad me vidio, on krene prema meni izbezumio i kaže, Rade, brate, moramo da izađemo, ušli smo u brod. Jao, ludaci, vi kakvi ste mokra braća, to se kaže, mokra braća, mokra. Ušli smo u brod, brate, rođeni. Jao, i sad kad se setim toga, toliko mi je smešno, ne mogu da odolim. Tako ti je to, Sekice moja, da. E, još nešto smešno da se sme. Ajde da se setim nečega, da. Jesi ti ja pričao? A pričao sam ti to. Ono! Ono! Ja. Ono onda, kad je bilo ono. Da, da. Kad je ono.